Svetlo života, vaš YouTube kanal. Lazar Čolić-Zola, koji je poznat po vezi sa Miljanom Kulić, rešio je da okrene novi list i javno priznao da mu se dopada nova zadrugarka Aleksandra Nikolić. Nakon zadrugovizije, Zola je uživao u Aleksandrinom društvu i nije prestao da joj se udvara. Kaži mi ti, Aleksandra, da li imaš neke muzičku želju? Pitao je Zola. Ne znam, hajde ti reci, rekla je Aleksandra. Barbara Pajović počela je da peva repertoar pesama Dragane Mirković, što je Čolića ganulo. Kada je Aleksandra napustila njihovo društvo, kako je lepa, kako je kulturna. Nisam još doživeo ovu energiju. Za reality i za nju sam spreman da uradim sve. Poverio se Zola Barbari.